Nama svaka ta prijateljska utakmica znači, pogotovo te neke jače ekipe, da prosto proverimo naš kvalitet i da vidimo, što naravno ne mora da znači, jer smo i prošle godine igrali te prijateljske utakmice, pa nismo slavno prošle, ali eto, uzela smo zlata, tako da verujem da će da pomognu, ali nije presudno. Prosto svako takmičenje je zasebno i svako takmičenje nosi određenu vrstu emocija, to je kad se približi konkretno takmičenje kao takmičenje, rastu i motivi i želja i sve ostalo. Što se tiče svetske, ne bih da prognoziram i da obećavam i nikad to prosto nisam radila i bitno je da idemo korak po korak zato što je stvarno dugo prvenstvo, dosta traje i najbitnije je da smo zdrave pre svega, da imamo dobru atmosferu, pa za uspeh ne brinem. Grupe nam super odgovaraju, taj žreb koji je stvarno, imale smo sreće, tako da verujem da ćemo malo pod navodnicima lakšim korakom do tih nekih bitnijih i važnijih utakmica.